Pošto ste vi ljubimci, ne ljubitelji, žute štampe, ovi tabloidi, ja sam malo surfovao po internet. S Bukovu dasku. A koju dasku koristite? Bukovu. Ima li jajkove? Ima. Oni morski kučići. Samo je još uvijek tajna gdje vrše malu nuždu kad nema drveće u more. Na koralima. Na koralima. Tako. Zato su crvenkasti neki pojedini. Da vidimo najnoviju fotku vašu, koju čak ni vi niste vidjeli, najverovatnije, ali to tabloidi, znaš, žute štampe. Koli je dole. Dobro, ovo je mire što novo. James Dean, ne. James Dean? Ne. James Dean. Obavezno. Ne mogu je. Nije to, ima još, polako sad. Samo napred. A Boku stvarno ovo ko izgledat kako išu šutam. Ne, tek smo počeli, ajmo sljedeći. Čekajte, vidite šta radi žute štampe. Dobro. To je bilo jednoj radnji u Švajcarskoj. Kada nestanem, pitat ćeš gde li je ta mala veštica iz Srbije. Ajmo sljedeći. Mada liči na... Nisu ovo moje noge, možda jesi. Evo, razvoj braka. Štete što nije tu da ga pitam za ovo. Dakle mu slika. Dakle mu ova slika. A evo dalje. Popio sam crnu kafu, hladnu i utamnju, bacio još jedan pogled ka ogledalu, da te čekam, Ajde, brže malo. radiš da me sam. Samo što to ne čujemo pa malo. Dobro. Bide, Aco bide. Tasiću, Izvolite. ti voliš da igraš bilijar? On se pokličio svojevremeno. Svojevremeno, da. Sad ćemo da U vidimo. Srbiji Sinkovci bio turnir. Sad ćemo da vidimo. Ovo je iz Gornje Sinkovci, ja mislim. Ordonja. Evo. Skini tu haljinu, baci tu haljinu, sada kao nekada pevaj ko golubica. Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, pričaju da s jednom drugom trećom spavam, ubijam te, ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. Izveze, je. Tasiću, Čekaj ga stera majke iz kuće. nabacio si mišiće, vidi malo, a? Sigurno si ne... To, radilo se. Mislim, ovaj ljubavni mišić naročito. Ne, to je samo čarapa tako. A to je da. To zbog najmon čarapke. Da. To je to. Ajmo dalje da idemo. Crvena jabuka. Treba imaš ti, to što treba mi ja, imam šta ti treba, imaš ti, to što... Slušaj. Milanče, čime si pokrio ovaj stidnik? Ne znam, profesor, mene više od crnkinja brine u ovom momentu. A čime ne ona mogu- pokrila stidnicu ovdje? A ja sam to Listom. pokrivao. Ti si pokrio? Pa da. A vrsta Da. lista? Fikus nije sigurno. Oni duži. Ne, Ne znam kako je ove sarme iz... Drvo života. Vinov list. Sarme sa vinom list, pa nije to list, pa... Za sarmice. Da. Da. Ajmo dalje, da vidimo dalje. Što to ne čujemo. Ali kad ti kažu da te ne volim, da lažu te. A, dobro si ispao. Lovac ja, jedna me je moma volela, divnog oka, a još lepši stav, Si maca. za lovca je A pa si mi daleko za istinu. God, it feels so good. Oh, yeah. Oh, slow down. Oh, yeah. Oh, yeah. Who's your daddy? Oh, yeah.
srciki male. Je li, ovamo, kao vi idete na koncerte, gledate grupe, Pa ne, to je sve kao... same erotike. Ne, to je to je posle koncerta. A posle koncerta je bilo? A vi After party. vi niste bili, niste imali pare za kartu? Samo je tokan. Kako se čekaj pravilno kaže? Tokan ili tokan? Pa to je poteklo jedne reči. Ja si- Toki, pa su me... Jedne Koji večeri, si tupan, pa zbog nema smisla su ga napravili to kamo. Zbog radicicu. To je zbog ovaj znak. ajde objasnimo ljudima šta je tupan, pošto ne znam ljudi šta je tupan. Ne znamo ni mi, ali to je kao Slabavalj, to je to. Tupan je, kao slaban je, slično kao tupan, Ja, skinu tu puder. Profesor, uključite subtitle, jer ništa stvarno ne razumem. jer sam učitelj. Učitelju, ja Da sam... bome, kad odem u Kragujevac, tamo recimo da završimo. A šta Ne, ovo je srednja Tupan škola. je... To mislim je- makedonska reč za... za sredstvo Neki... za udaranje, Za sredstvo za udaranje rukama prilikom mali korištenja u gospodara muzici. buka, pa se zove tupan. A može tako?